Od 15. jula do 31. avgusta u matičnoj službi Gradske uprave Užice zakazano su 44 venčanja, a radovi na uređenju platoa ispred gradske kuće, kako je najavljeno, neće biti uskoro završeni. Kako bi mladencima njihov dan protekao bez ikakvih problema, Gradska uprava Užice za održavanje građanskog venčanja ima 4 opcije u ponudi. Tim i dalje postoji mogućnost venčanja u našoj svečanoj sali, s tim što ulaz neće biti glavni, nego se može ući na drugi ulaz, a to je ulaz iz ulice Kralja Petra. I mi već imamo takvih venčanja, ljude smo obavestili, mladence zapravo, oni su pristali, nikakvih problema nema. Ukoliko neko ne želi da koristi taj drugi ulaz, mi smo također ponudili, kao i do sada, mogućnost da se venčaju u restoranu, tamo gde se pravi svečani ručak. I naravno, ukoliko i to ne žele, mi smo obezbedili venčanje ili u malom parku, ili ispred gradskog kulturnog centra, onom parčiću, ili u bašti gradskog kulturnog centra. Mi smo već imali jedno venčanje u malom parku pre nekoliko godina i mogu vam reći da je bilo jako lepo, za mene bilo možda čak i najlepše. Na budućim mladencima je da izaberu jednu od ponuđenih opcija. Ukoliko se odluče za dolazak matičara u salu umesto prethodnih 10.000 dinara, venčanje će u ovom slučaju koštati kao i da se venčavate u sali gradske kuće, odnosno 1.000 dinara. Znači, mi sada obaveštavamo sve mladence o ovim mogućnostima, već smo neke obavestili, znači do 27. jula smo već sve one koje su zakazali obavestili, a danas, sutra i ovih dana ćemo obavestiti i ostale koji su zakazali do 31. avgusta. Mi računamo da će najdalje do 20. biti gotovi ti betonski radovi, ali opet zbog nekih nepredviđenih možda radova, bolje da to pomerimo za 31. avgusta. Predstavnici Gradske uprave Užice ovom prilikom mole buduće mladence za razumevanje, a oni će se potruditi da izađu u susret svakom paru na najbolji mogući način, kako bi jedan od najvažnijih momenata u životu svakog para izgledao savršeno.